Da o să zi mislim, nu mai am zis. Doșo. Păi îmi place lațul. Păi să zici să stoi, ești ta ești ta cu racoar. Trebuie să șline tu. Știi mă nou, de Sibiu? De Sibiu? Ne znam, ja kako je bilo? Češ da gledaš nove klipove? Ha? Ha? Da ti pusti? Pokažimo, da, to vidim. Hoću, hoću. Kuća je haos. Evo, čistit ću sad. Ja ceo dan nisam bilo. Evo, si javi drugete, možda ga zoveš. Sad sam došao, sad ću da čistim. A da ću ti ja pare, nije problem. 500 dinara. 500? Da. Koliko? 1200? A da ću ti 1000, ali nemoj da me zajebeš ko prošli put kupatilo, nisi opro. Možeš da ga zoveš, zove ga. Nešta da ga zovem, da ću ti ja, pa ću ja da uzem od njega. Gde si ti ovih dana? Sam, mislim, dolaziš samo da ždereš, da piješ. Nemoj da to molim maske. I za pare. Vidi kako, vidi kako si čupav. Znaš koliko si čupav, čovječ? Idem da se okupam onda, onda ću to čistim. Idem prvo da se okupam, šta ću onda? Onda ću da to sve da, onda da čistim. Onda ćeš da se javiš dujeta, da? Da, prvo ćemo zovemo Dušana. Uzmeš pare. Ako ne dođe, ja ću ti, ja ću ti dati pare. Ti torbica. Vidim se u kubom, šta će sad, ne? Dosta od snimu. Da vidimo pipremu, pipremu. Nećemo šta? Da snimamo tebe govor. Pa dosta se snimamo. Da vidimo pipremu. Šta? Nemam se, došli. A stvari, gde su ti? Stvari, jesi spremio peškir tu. A peškir? Sve imam, jesi imam. Gde ti je peškir, aj pokaš. Nemam peškir, ne. Hoću da ti dam peškir? Daj mu. A gaće sam ti dao prošli put nove. Imam gaće. Jer ti treba druge? Ne. Šta, nemoj te... Gde su ti stvari, ajde uzmi stvari, jebote. Pa nemam stvari. Imaš, uzmi. Šta zajebavaš tu? Vidi šta ti odgovara, uzmi. Ako nema, tu ima vamo u mom ormaru. Ne mi treba nikako. Vidi tu, vidi tu. Ne, treba. Vidi u tvom ormaru. Što bežiš? Evo da uđeš sad, idem da kupam, ne. Šta radiš? Spremaš se za kupanje, a? Da. Šta skidaš prvo?
Skini prvo to gore, ajde. Pa dobro, idi sad, neću. Ne znaš ti da pričaš, šta ti fali, reci. Neću da mi snimaš, dosta. Dobro, reci mi šta ti fali. Da, a? Pare nek da, 2000. Još pare, više. 300.000. Dobro, ajde sad dosta o to, ajde, molim. A da vidimo kako se slačiš, ajde. Dobro, kasnije, da. Ajde, skini prvi deo, ajde, prvi deo. Neću dalje da snimam, ajde. Skini prvi deo, šta? Evo da se ukupam sad, dajte dosta. Pa ćeš da opereš posle sve? Da, sve ću. Juče nisi opro kupatelj. Pobego si, opet. Ma dobro, čistit ću. Juče si pobego, ko pička. Je bilo tako? Opro si kuću koliko toliko ono na brzinu, uzu si pare, jeo si, istuširo si i pobego si. Uvek ćeš dobiti da jedeš, da piješ, ali nemoj da lažeš i da bežeš, jer sam u pravu. I treba ti bolje mobilni da ti kupimo, ali da ne izgubiš. I da napraviš TikTok, jel hoćeš? A? Jesu. Ču da spavaš ovde? Jesu, sad imam sad da se kupam ovom. Ču da spavaš ovde? Jesu, tu ću da spavam, da. Jesi klopica? Jesu, da. I ima hrane, koliko hoćeš. Cigaru nemam. Dobit ćeš, evo ti. Evo ti, koliko hoćeš. Koliko hoćeš. Ne pozdravim nekomu, znaš. Nikog. Pozdravi sve fanove, to je to. Do. Pozdravi sve pratioce. Pozdravi sve. Za sve pratioce. Sve pratioce, pozdravim. I? I pozdravim... Koga? Naj... Jel ti upaljač? Najbudalije na sveta pozdravim. Maca oće napolje, pusti macu napolje. To je to. Čao, molimo, stavimo to na miru. I vidimo se u... U sljedećim klipima. Da ste nam živi i zdravi. Ništa, Armando, sad ću ti nađem stvari i peške ćeš dobiti nov. To peške? Nov. Ali nemoj da ga opet odneseš i da ga nema. Ajde. Evo daću ti nov. Vidimo se u sljedećim klipovima.